Alex, molim, Milena. Gledao si se ubeđeni da bi ti između njih dvoje odabrala Anđela. Ma ne bi ja nikoga odabrala, pa da ti kažem. Pa ne bi sad kad ti nije do života. Znaš šta, Milene, ja sam posvetila čitav bodavak ovdje Jovan. I sve sam bazirala ka njoj i najviše sam sa njom provodila vrijeme. Znači, ne može me niko ubijediti da se između Anđela i mene nešto dešava sa moje strane ili sa njegove. Samo s tvoje. Njega niko nije, pogotovo ja, osudila niti primijetila. Da sam primijetila, ne bi imala problem da kažem. Ali vidi, Milane, samo ti potenciraš krastavce, savete, samo ti potenciraš. Ej, znaš kako se... E, ne interesuje me šta ćeš reći, neću da se svađam. Pričaj u svoje ime. Samo ću ti reći nešto, Milane. Da, ova žena mijenja priču kako njoj odgovara. Ja mijenjam priču. Sad ću ti reći iz kojeg razloga desila se situacija da je ona sanjala kako se ja i Anđelo ljubimo i da ona kao, eto vidiš, nisam ja to mogla prebroditi, to je me negdje u podsvijesti, to mene vjerovatno muči. Kad je krenulo sve, jesam sanjala. Hoćeš da kažeš da ona njemu nikad nije ni oprostila ono za sanje? Naravno da ne. Milane, nisam ja ništa. Ona kaže, nisam ja ništa. Kada je krenula situacija, kad je krenula to, koliko sam opterećena bila, sanjala sam to. Jel ti pričala o tome kako mu nikad nije oprostila? Pa rekla je da nisu to male stvari i da to se on iskreno pokajao i da je ona vidjela njegovo iskreno pokajanje, ali da negdje u podsvijesti ona to uvijek drži. Nije tačno, laž. Rekla sam da nikad nisam zaboravila, niti ću zaboraviti to, kao što neće onda će mi cijel život to pratiti i da nemamo problem da pričam o tome ni on ni ja. A da, da sam sanjala, neću da dopustim niko da laže. I svaki put kad bude neko lago ima da ustane. Da, kada se sve to dešavalo, koliko sam istraumirana i koliko zbog tih stvari, ja ti ozbiljno kažem, da sam pametna što kažu ovdje neki zadrugari i da sam došla da sam mogla da gledam pa da ga šutnem da te stvarno izjebe. Da je takav, ali Anđelo nije takav lik, da je neki drugi, pa da stvarno. Da, nije, primjeti. Pa nije, tebe ne bi. Neću uopšte. Tebe ne bi. Da, pošto on voli fine i poštena, ja sam kurva i prostitutka, da. Pa to ne znam. Da, pa to ti pričaš, da. To si ti rekla. Ja rekla. Da. Ja rekla nisam da si ti prostitutka. Sezona u sezonu. Ja to nisam rekla. Prošle godine kresno Radanku prvo. Ja nikad nisam rekla za tebe to. Prepošteno, jedno je... Znaš šta, Milana? Tako da, to je to što se tiče ovoga, definitivno je priča što će. Ljudi, vi pravite ovdje ideale neke koje ne postoje. Ne interesujem, zaista. Jesi zaljubila u Anđela? Ne, nisam. Najiskrenije. Ne bi sa njim bila ni u spojnosti. Pa ja da sam htjela nešto i da sam išla ka tome. A, znači da si htjela. Da sam htjela, ja bi se sigurno dečku i javljala i ne znam, i zvala je na pića i ovo i ono. A ne možeš kad je bio s Teodorom u vezi. I ti imala dugu vezu. Da li je on imao vezu ili ne, ali kažem da je sigurno vani bilo prilike da bi se čuli da sam išla ka tom smjeru. Nikad nisam išla ka tom smjeru i to je. I samo da kažem još jednom kratko, ja ušte ne znam razlog proteklih dana, zašto je ova devojka konkretno ljuta na meni? Nije samo proteklih dana, kad sam sumirala sve, smatram da si jedan... A čime? Milane, smatram da... Neka si da se oglase sve njene bivše devojke i da kažu koliki je ona poštapler. Sve se ujedinite. Ja nisam došla... Naprave stranku. Da, ja nisam došla, ja... A čemu ovaj gneš? Šta se nemoj devojci uradio? Žena, toliko namazana. Takav manipulator, da ja u životu stela nisam, Milane. Ja to ne mogu dokazati trenutno ovdje. Ja to ne mogu dokazati trenutno ovdje, ali nadam se ima Boga dokazat ću napoli. Izvini, pošto pozoveš već ovaj i pozivaš te moje devojke da me linčujete sve zajedno. Nećemo te linčovat, samo da ja kao jedinka ne mogu... Sve ti je bilo loše sa mnom. Ja kao jedinka ne mogu da dokažem te stvari. Evo, dobro, jedinko da te ja pitam. Jedinko da te pitam. Evo, čekaj, zašto si ti sve ovo radila? Stavila mi ispred porodice da bi sada meni rekla da ti je stvarala utiska. Da te nisam lagala, a ti si... Sve, na sve moguće načine. Ovi protekli... Ja kažem, iće je bio u pravu. Ona je lagala ili da skrene priču, ili mene, jer ne vidim razlog da se ponaša prema meni ovako. Šta sam joj ja uradila? Da probudi taj osjećaj u meni koji... koji nije uspjela. Što si išla kod Đedovića da pričaš ono? Ne to, nego što si dozvoljavala da ona to radi, ako je to radila? Možda sam ja Đedoviću
Možda meni treba neka druga stručna pomoć. Možda sam ludo. A jebote, najlakše vajti se na ludo i zavračani ste. Ne može jebati. Da ste ludi i zavračani, najlakše pričati poput. Ja nju ne krivim. Ima pravo da radiš. Što ne popuši ste kurac ponio ako ste ludi i zavračani. Ja nju ne krivim ni sekunde. Jene, ona ima pravo da to radi. Ja sam kriva što sam sve to dozvolila. Kako ti prija onda? I što sam to sve... Što sam na to sve pristala i to je... Kako ti prija onda? Prija ti da te mazim, ali ja mogu da natjeram. Kako nisam jebem u mater tu rešičku zbarila? Sad mi krivo pa za života da bude. Kako nisam nju, koliko sam se trudila im uvala? Kako se njoj nije javio osjećaj? I rešička oće Anđelu. Kako? Kako se nije javio Ani Korać ostalima? Kako tebi da se javio osjećaj? Ja tebe mogu da nago... Ja imam pravo da se udvaram kome hoću, da radim što hoću. Na njoj je da li će da prihvati, javi osjećaj, prihvati vezu, poljubce, pičke materine i ostale stvari. Tako da na mene nećeš. Nemaš razloga da na mene besniš, da na mene okrećeš priču. Ovih dana si ti napravila sranje već dve nedelje sa Anđelom. Nisam ja nikakva sranja napravila. Ti si priznala, ja nisam kriva, nisam šta. Ne vređam te, ne pljujem te. Ja sam pojela govno što sam ostajala u takvom odnosu. A što si priznala sve onda? Ja sam pojela govno da tebi dokažem, da te ne lažem. Ukanalila sam i sebe i svoju porodicu. Što mi nisi dokazala? To je to. Evo, ti si... Nema potrebe. A što mi nisi dokazala? Zato što smatram da samim tim što sam ja uradila, pojela sam govno ja, naučinila sam loše svojoj porodici. Ti si htjela da mi dokažeš da ne lažeš i onda si prekinula komunikaciju sa mnom, ne razumem? Naravno, naravno. Zato što mi nisi pokazala da ne voliš. Zato što sam se dovela u takvu situaciju da to uradim i zato što sam... Nebitno, neću uopšte, Milena, ne pričam. Hoćeš da svališ krivicu na mene? Ne svaljujem ja krivicu na tebe. Ja sam ustala i rekla da sam ja kriva što sam na to pristala. Što me vređaš? Što sam ja tebi radila? Ali da si ti i tekako namazana i namazana si ti što lažeš i demantuješ snimke, on ja sad pričaš da se sećaš. Ja ne lažem. To je namazano. Ja ne lažem. Kao hoćeš da mi to... A pričajte šta god hoćete i mislite šta god hoćete. Kažem ti na pretresu, ti kažem. Evo, dokaži da me voliš. Dokaži da to što si priznala, dokaži. I ti me zoveš sutradan da mi kažeš da nećeš komunikaciju, čak ni ruku da ti ne pruži. Zato što sam pojela govna, stavila sam svoju... Na što bi ja dokazivala nekome da ga volim, ko mi ne zanima. Stavila sam svoju porodicu u takvu situaciju i smatram da je to jedini način da se izvinim svojom porodicu. Ne, ja tebe ne vređaš. Mene da ne vređaš. To je tako. Mene nekako smiješao. Samo spusti mikrofon, on niže. Da li bi ovaj...